Ono što smo koleginica Jelena Stojsaljević, moja saradnica u agenciji kod koje sam zaposlen, ja smo osmislili da to bude na neki način specifična tura razgledanja grada, s obzirom na to da je većina objekata i znamenitosti u našem gradu građena za vreme Austro-Ugarske monarhije. Dakle, to je sam kraj 19. veka i početak 20. veka i sve te zgrade koje mi vidimo, ali možda i ne gledamo, da se tako izrazim, imaju jako mnogo toga da nam kažu i da nam zapravo i sugerišu kako za neke priče, tako i možda da nam nagoveštavaju ili da nam negde pojasne određene situacije kako se naš grad zapravo razvio i kako je dobio to lepo obličje koje ima. I s obzirom na to, dakle, da je taj glavni period Austro-Ugarske monarhije, mi smo osmislili jednu kostimsku turu, dakle jednu specijalizovanu turu, dakle gde će se vodiči zapravo obući u kostime